došli na kanal naše Balkan televizije i ovoga jutra pijemo jutarnju kafu i nekako govorimo kao i uvek o važnim temama, kako za Beograđane, tako i za sve stanovnike naše lepe Srbije. Ja neću da kažem, gubim mnogo vremena čitajući dnevnu štampu, iako je i tekako dosta interesantnih i važnih naslova, ali nekako volila bih da svaki minut iskoristim upravo tako da, upravo tako što će moj gost dati dobre odgovore i na neki način možda i nadu za sve one Beograđane koji ne znaju ili se još uvek nisu odlučili ili za one baš koji znaju, da im samo potvrdi za koga treba da se odluče na beogradskim izborima. Gospodin Nikola Jovanović, potpredsednik Narodne stranke, ovog jutra sa mnom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i na lepom uvodu. Da, nezahvalno je malo onako i previše odgovorno pričati o Beograđanima, obzirom na to da, gospodine Jovanoviću, ispravite me ako grešim, oni znaju šta žele. Beograđane niko ne može prevariti. Beograđane ne može naravno niko prevariti, ali oni žele da čuju programe stranaka, žele da vide koji će ih ljudi zastupati, tako da se Narodna stranka i naša koalicija zalaže za maksimalnu transparentnost. Ja ću govoriti i danas, i sutra, i ovih dana o programu i govorit ću o nekim ljudima koji će ispred Narodne stranke sedeti u Skupštini grada. Naši ljudi se neće kriti iza balerina, glumaca, bivših sportista. Oni ljudi koji su na našoj listi iz Narodne stranke, ali iz stranaka naših koalicionih partnera, oni će sedeti u Skupštini, bez obzira što imaju naravno i druge poslove, dolazit će redovno i radit će naporno u interesu Beograđana. Neće se desiti da ljudi kao na listi SNS-a budu samo ikebana, a da onda dođu u emisiju i kažu pa mene uopšte ne zanima da sedim u Skupštini grada. Kako je moguće da dođu do takvog propusta? Meni je to ispod časti. Ja sam umetnik, ja sam doktor. Ne, ako si na listi za koju glasaju građani, tvoja dužnost je da sediš u Skupštini grada, da vodiš računa svaki dan u naredne 4 godine da se živi bolje. A mora da se živi bolje, Beograd je u lošem stanju. A kako je moguće da to neko dopusti, ako ništa drugo, kako nisu predupredili tu situaciju, obzirom na to da su znali da će ih neko pitati hoćete li sedeti? I sada imamo zaista, pa u najmanju ruku, smešnu situaciju da neko stoji na listi, a da kaže da mu ne pada na pamet. Imali smo i Vesnu Stanović koja je rekla ne, ne želi, ona ima svoj posao. Pazite, ja ne mogu da krivim te ljude jer se zaista u značajnoj meri radi o uglednim ljudima. Verovatno je njima nešto obećano, možda čak ne i na ličnom planu, možda nešto u pravcu opšteg dobra, ali njima se manipuliše. Oni toga možda nisu ni svesni. Oni su tu stavljeni kao ikebana. Zašto? Da bi se sakrili ljudi koji su vodili i koji će voditi Beograd. Da bi se sakrio jedan Siniša Mali. Da bi se sakrio Goran Vesić. I to je problem. To je jedno nepoštenje i netransparentnost SNS-a i njegovog predsjednika, koji je uzgred i predsjednik navodno svih građana, predsjednik svih opština gde vlada SNS, verovatno će biti i vladar i senke Beograda, ali ono što nas dodatno brine, to je što su njegovi izvršioci u Beogradu najgori od najgorih. Ja sam o njima pričao, pričat ću i dalje, ali samo kao kontrast u ono od onoga šta mi nudimo i kakve ljude mi nudimo. Evo, danas se prikupljaju potpisi za listu Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Ja bih voljela da, ako možemo, malo objasnimo ovaj slogan, iako je on prilično jasan i verujemo da će biti upravo tako. Možete li da nam malo pojasnite? Mogu. Evo samo jedna informacija, dugujem vašim gledaocima. Mi smo juče napravili koalicioni sporazum. S obzirom da je Narodna stranka jedina stranka u toj koaliciji, morali smo da formiramo posebnu grupu građana. To je urađeno juče. I mi danas skupljamo potpise za listu Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Beograd odlučuje zato što su naravno beogradski izbori i to su jako važni izbori. Beograd odlučuje ne samo o svojoj sudbini, već verujte mi o sudbini čitave Srbije. Beograd je pre dolaska SNS-a na vlast, ali i proteklih decenija, bio motor razvoja Srbije. Bio je kapija za izvoz robe iz čitave Srbije u svet. Bio je ambasador čitave
Srbije u svetu. Bio je najbogatiji grad koji pomaže kroz zajedničke projekte siromašnim opštinama. Šta smo danas doživjeli? Da se Srbija prazni, da ljudi, da nevoljnici dolaze u Beograd kroz obećanja jeftinijih stanova kojih nema i nekih poslova u državnoj upravi koji se zaključuju za smešne novce na 6 meseci. I što je najgore, da Beograd pod Sinišom Malim i Goranom Vesićem uzima iz budžetske rezerve za operativne troškove. Dok znamo koliko je unutrašnjost Srbije siromašna. Znači, Beograd odlučuje, vraćam se na vaše pitanje, i o sudbini Beograđana i o našem glavnom gradu, ali i o čitavoj zemlji. Ljudi pobeđuju. Zato što ako dobro odlučimo, ako iznesemo ove izbore, pobedit će ljudi. U politici SNS-a u Beogradu, Tamara, nema ljudi. Oni su u 2014. smanjili socijalna davanja za porodilje i zaposlene i nezaposlene. Smanjili davanja za narodne kuhinje. Ukinuli naknadu za najsiromašnije penzionere, za najsiromašnije studente, za dečija svratišta. Smanjili su sva socijalna davanja, neka čak 100%, a mnoga od 30 do 50%. I setili su se tek u poslednjoj godini na vlasti kao predizborni program da neka socijalna davanja vrate. Međutim, i ako pobede, ne daj Bože, opet će, kao što su radili prvi put, opet sva socijalna davanja smanjiti. Sada vidimo neke, najavljuju se faraonski projekti. Vesić najavljuje neke tunele ispod Beograda. Ne znam što su ti ljudi opsednuti podzemljem toliko. Pustite faraonske projekte. U Beogradu ljudi loše žive. U Beogradu više ne postoji srednja klasa. U Beogradu više socijalna davanja ne mogu da sakriju i pokriju silno siromaštvo. Zato ljudi pobeđuju ako Beograd dobro odluči. I hoćemo da ljude stavimo u centar naše politike. I hoćemo da ljudi u Beogradu budu u centru pažnje. Beograđani su, Tamara, imali 4 godine. Nisu imali svog gradonačelnika. Beograđani treba da dobiju sada svog gradonačelnika koji će se brinuti o Beograđanima. Siniša Mali i Goran Vesić su se brinuli o bugarskim turistima i o arapskim kvazi-investitorima. Ne znam kako oni objašnjavaju tu iznenadnu sreću, ali ti kvazi-arapski investitori i bugarski turisti su imali svog gradonačelnika u Beogradu 4 godine. Vreme je da Beograđani dobiju svog. Dobro, Beograđani su imali svog gradonačelnika svoje vremena, to je bio gospodin Dragan Đilas. Imali su. I većina socijalnih davanja, od pokušaja za vantelesnu oplodnju do naknada za najsiromašnije penzionere, do mnogih stvari koje sam rekao, je uveo baš taj Dragan Đilas. Da bi se njemu osvetili i da bi sve što je on uradio, oni predstavili kao pogrešno, oni su se osvetili Beograđanima. I naravno, ne samo to, nego i fabrikuju podatke o dugu koji je čovjek ostavio. Čovjek je ostavio 2 mosta. Šta su oni ostavili, Tamara? Nek mi nabroje jedan kapitalni projekat koji su ostavili u Beogradu za 4 godine. Na Beograd na vodi. Taj čovek koji je navodno prema predsjedniku naš najuspešniji gradonačelnik. Ja sam njega video na Roland Garrosu. Ja njega nisam video da otvara ni jedan most. Jel bilo šta značajno uradio za Beograd? Jel Beograd dobio postrojenje za preradu otpadnih voda? Jer dobio bilo šta kapital. Tako da oni nemaju rezultate, oni nemaju ljude, a one ljude koje imaju, njih se stide i vraćam se na objašnjenje što se kriju iza glumaca, balerina i bivših sportista. Da, hoćete li vi da pročitate možda gde će se prikupljati potpisi ili želite da to učinim ja? Pajte, s obzirom da je nacionalna televizija koja obaveštava građane o svim važnim stvarima... Slutite nam nešto, gospodine Jovanović, svojim nacionalnom frekvencijom. Ja mislim da vi to zaslužujete, radite u interesu svih građana. Niste SNS televizija kao Happy i Pink,
i zato sam siguran da ćete pročitati da bi građani koji žele da podrže našu listu znali gde danas mogu da podrže listu Dragan Đilas, Beograd odlučuje, ljudi pobeđuju. Mi smo to organizovali u prostorijama Narodne stranke, Pokreta slobodnih građana i ostalih koalicionih partnera. Ja sam dostavio pun spisak gde se danas skupljaju potpisi koje ćemo predati sutra. Dakle, Stari grad, Maršala Birjuzova 47, utorak 23. januar od 12 do 20 časova, sreda, tačnije sutra 24. od 12 do 20 časova. Opština Stari grad, Kralja Milana 23, stan 3 preko puta Beograđanke, sreda 24. januar od 10 do pola 8 uveče. Savski venac, Ljutice Bogdana broj 8, utorak od 14 do 20 časova, sreda 24. januar od 14 do 20 časova takođe. Novi Beograd, bulevar Arsenija Čarnojevića 159, danas od 10 do 15 časova, u sredu 24. januara od 16 do 20 časova. Zvezdara, bulevar Kralja Aleksandra 171, lokal 31, danas od 12 do 19 časova. Palilula Ilije Garašanina 22, centrala Pokreta slobodnih građana, utorak 23. januara, odnosno danas, od 14 do 20 časova. Voždovac, Zaplanjska 84D, utorak 23. januar od 10 do 15 časova, to su prostorije Narodne stranke, i od 15 do 20 časova u prostorijama Pokreta slobodnih građana. Zemun trg Branka Radičevića broj 4 od 10 do 20 časova danas i sutra od 9 do 8 uveče. Čukarica Bore Markovića 25 danas od 12 od podneva do 8 uveče. Rakovica Milorada Draškovića 28, mesna zajednica Petlovo Brdo danas od pola 6 pa sve do 8. Rakovica, Miška, Kranjca, broj 12, dakle to je opština Rakovica, utorak danas od 11 do 8, sreda od 13 do 18 časova. Surčin danas, sestara Krstonošić, 21 Jakovo, od 16 do 20 časova. Grocka Kralja Petra I. 7 me Kaluđerica, dakle danas od 15 do 19 časova, i Obrenovac Miloša Obrenovića 7V, danas od 15 do 19 časova, još i Mladenovac Jaše Prodanovića broj 5, danas od 12 do 17 časova, ali verujem da će naši gledalci tokom dana biti obavešteni o tome gde, da još jednom ukoliko neko nije zapamtio. Iznaćemo mi saopštenje, bit će i na društvenim mrežama, bit će i na našem sajtu, i samo da sam sebe dodatno pojasnim. Znači, skupljamo potpise danas i sutra, a prema nekom našem planu u četvrtak prepodne bi trebali da to predamo Gradskoj izbornoj komisiji. Koliko broj potpisa znači, može da recimo da neke naznake? Pazite, mi ćemo sigurno za ova dva dana skupiti dovoljan broj potpisa, ali i to naš kandidat govori. Ovo nije trka ko će pre da preda listu, to je smešno, ili ko će imati inicijalno najveći broj potpisa. Mene ne bi čudilo da to budemo mi, jer mislim da smo iz opozicionog korpusa možda, odnosno sigurno, najjača grupacija. Mi smo napravili koaliciju koja ima šansi da napravi sjajan rezultat, da uzdrma SNS i da sa našim partnerima pobedimo u Beogradu. I to je bio razlog zašto je Narodna stranka ušla u partnerstvo sa Pokretom slobodnih građana i kasnije sa ostalim našim partnerima. I zašto smo podržali Dragana Đilasa? Prosto sva istraživanja pokazuju, ali njegov minuli rad pokazuje, da on može da pobedi Aleksandra Vučića i SNS. Da ne kažem da u sadašnjem spektru opozicije on to jedini može da uradi. Nas ne zanima cenzus, nas ne zanima cenzus koalicija, prosto preživljavanje stranke radi stranke. Beograđani zaslužuju listu koja će da ide na pobedu, koja će da donese pobedu i promenu u Beogradu. I mi svim našim partnerima iz opozicije želimo sreću.
u interesu je građana da svi oni pređu cenzus i da onda zajednički možemo da napravimo vlast u Beogradu, ali nećemo napadati ni komentarisati nikog iz opozicije, ali prosto realnost je takva, grupacija oko Dragana Đilasa, Narodne stranke i Pokreta je jedina koja može da napravi rezultat i da bude stožer pobede opozicije u Beogradu. To su i neke uslovno rečeno manje stranke, možemo li da ih kažemo? Naravno, to je Levica Srbije, to je Pokret za preokret, tu je Sindikat Sloga, tu je Zajedno za Srbiju i prosto to su naravno penzioneri koji su nam prišli, tako da tu ima i brojčano najveći broj koalicionih partnera, ali kažem i sam kandidat, ali i ovi najjači partneri prosto ukazuju na to da smo napravili koaliciju koja može da ide na vrhunski rezultat i da zajednički posle izbora sa našim partnerima skinemo Vesića i Malog iz Beograda. Rekli smo na samom početku da ćete u ovoj emisiji predstaviti program. Da li mogu da vas zamolim da nekako idemo oblast po oblast kada je u pitanju Beograda, da razjasnimo Beograđanima sve ono što ih zanima. Naravno. Šta je na prvom mestu? Šta je ono što je najvažnije u trenutku kada ja verujem da hoćete da ćete doći na vlast u Beogradu? Šta je ono što je prvo na redu da se promeni? Pazite, već sam rekao, ključno je da stavimo u centar naših politike ljude. Oni su trenutno izopšteni iz beogradske politike. Želimo da, kada preuzmemo vlast u Beogradu, prvo vratimo srednju klasu u Beograd. Kako? Prvo što ćemo neka socijalna davanja koja su bila ranije, vratimo. To je naknada za one koji trenutno ne mogu da normalno žive kada pogledate i cene u Beogradu, potrošačku korpu i uslove života. Zatim, želimo da pomognemo mladim bračnim parovima. Želimo da im pomognemo da reše stambeno pitanje. Ne na način na koji pogrešno to obećava SNS. Oni obećavaju, pazite, u jednom gradu koji je već geografski preširok, gde stotine hiljada ljudi već sada nema priključak na kanalizaciju, na vodovod, na toplovod. Oni hoće da dalje ne funkcioniše javni prevoz. Oni u takvim uslovima žele da grade jeftine, nekvalitetne socijalne stanove na totalnoj periferiji Beograda. Pa tim ljudima s ovakvim gradskim prevozom treba sat vremena da dođu do centra grada. Plus, dobili bi nekvalitetne stanove koji možda ne odgovaraju i zbog lokacije i zbog kvaliteta. Na stranu to što ni to obećanje SNS neće ispuniti. Oni su obećavali prve socijalne stanove već 2015. Yes. Sad je 2018. Ispravite me. Narodna stranka, odnosno naša koalicija oko Dragana Đilasa, obećava odmah jednu vrstu stanarskog dodatka za mlade bračne parove. Njih ima otprilike godišnje oko 3000 koji ne mogu da sami reše stambeno pitanje. Njima treba dati 150 evra mesečno u narednih 5 godina. Da sa tim dodatkom nađu stan koji im se sviđa i da ili ga iznajme ili da kroz tu pomoć plaćaju ratu za stan. Pazite, u Beogradu već ima 20% neiskorištenih stambenih jedinica. U Beogradu ima ogroman prostor koji je neiskorišten, koji uz malo adaptacije može biti izuzetno kvalitetan i primamljiv. Odmah ga treba staviti na raspolaganje našim ljudima. I ne samo mladim bračnim parovima, već i vojnim licima, naučnicima, univerzitetskim radnicima. Odmah! Znači, prostor već postoji, stambeni dodatak odmah i rešili smo problem. Zato mi kažemo, Beogradu treba urbana obnova i pametno vođenje grada. Ne neka faraonska obećanja koja nisu na korist ljudi, plus se nikad ne ostvare.
Kad već govorite o mladim ljudima, evo baš sam juče gledala emisiju Staroslovenski našeg dragog kolege Miloša Stojkovića, gde je gospodin Janko Veselinović pokazivao slike vrtića, kojih je zaista mnogo, za mnoge i ne znamo, a nastali su, tačnije izgradili su se upravo za vreme Dragana Đilasa, eto da tako kažemo. Reći ću vam jednu važnu stvar. Reći vam jednu važnu stvar između čega građani Beograda biraju. SNS vlast, ne znam da li ste u toku sa tim, oni su doneli zakon o osnovama osnovnog obrazovanja i vaspitanja u Srbiji. Tim zakonom se omogućava lokalnim samoupravama da smanje subvencije za vrtiće. One su danas obavezne 80% ekonomske cene vrtića. Tim njihovim zakonom na republičkom nivou se zapravo omogućava da lokalne samouprave ili ne subvencionišu ili subvencionišu vrtiće manje nego što je sad slučaj. Na stranu što nisu izgradili ni jedan vrtić, čak nisu morali ni da ga grade. Toliko grad ima prostora neiskorištenog. Da su samo mogli da ga prenamene i da tu naprave vrtiće. Ali reću vam jednu sasvim drugačiju stvar. Ne samo da se vrtići cena neće povećavati, već Dragan Đilas, Narodna stranka i naša koalicija, mi garantujemo potpuno besplatne vrtiće. Potpuno besplatne vrtiće za građane Beograda. Za sve. Za sve. Cena potpuno besplatnih vrtića za svu decu, bez obzira kad su krenuli u vrtić, godišnje je 20 miliona. To je negde jedva ili nešto malo preko 2% gradskog budžeta. Naše pitanje je da li naša deca i mladi roditelji zaslužuju 2% budžeta. Mi kažemo da. Stop faraonskim projektima, neki silni tuneli i to automobilski, pazite, usmeriti te pare u mlade roditelje, u decu, u besplatne vrtiće, da oživimo srednju klasu, da se bolje živi. I naravno, komplementarna mera, oprostite ako sam vas prekinuo, komplementarna mera je da naravno i garantujemo besplatne udžbenike za svu decu, tako da mladi roditelji prvo mogu da mirno zasnuju porodicu, mogu da lakše reše stambene pitanje, mogu da decu upišu u besplatni vrtić i mi im garantujemo besplatne udžbenike za osnovnu i srednju školu. Sve to skupa je negde oko 10% gradskog budžeta. Mi smatramo da je grad Beograd dužan da 10% svog budžeta usmeri na ovakvu vrstu socijalne pomoći i da vratimo srednju klasu u naš grad. Bez srednje klase nema napretka, nema slobode, nema mirnog života, nema zaustavljanja i iseljavanja ljudi iz naše zemlje. Zašto su uništili srednju klasu? A to svakako jesu učinili. Pa pazite, uništili su svesno. Uništili su svesno, ovakvoj vlasti ne odgovara srednja klasa. Zato što srednja klasa je emancipovana, nije zavisna od vlasti, ne čeka njihovu milostinju, razmišlja svojom glavom i uključuje se u društveni život. Sve što oni ne žele. Oni žele siromašne ljude koji su slomljeni, deprimirani, čija je jedina briga kako da sastave kraj sa krajem, koji prosto zavise od vlasti i države i kojima je oteta mogućnost izbora, koji da bi preživeli moraju da glasaju za svoje tlačitelje i svoje dželate. I svesni su da glasanjem za takve ljude osuđuju i sebe i svoju decu na siromaštvo, ali se plaše da ako ne glasaju za njih će ostati bez posla ili neko u porodici će izgubiti državnu službu ili tako dalje. Ovo je vrlo opravdan strah, nažalost. Verujte mi, ja taj strah razumem. Ali dok ljudi ne shvate da ta milostinja koja im se daje, niko im ne daje milostinju iz njihovog džepa. Njima daju milostinju iz džepa tih istih građana. Jer to što im oni daju ili što ih zapošljavaju, oni ih plaćaju od naših para, iz državnog ili gradskog budžeta. Oni za te ljude nisu ništa novo napravili. Nisu stvorili dodatu vrednost.
nisu im omogućili nove šanse, nisu im povećali plate. Tako da to što im ovi rade, to je pogrešno i zapravo ne doprinosi ničemu, ni trajnom, ni dobrom. Ovo što ja govorim je jedan održiv plan gde će ljudi automatski bolje živeti, ali ne da ostanu zavisni od države. U tih 5 godina koliko bi dali mladim ljudima stambeni dodatak, ljudi treba da se emancipuju i mi ćemo podržavati da Novi Beograd bude sedište za nove tehnologije, programere, ljude koji od kuće rade ili za Srbiju ili za čitav svet. Da u Beogradu bude centar preduzetništva, da Beograd ponovo bude jedan industrijski i trgovinski centar, da bude naučni centar u regionu, da ljudi mogu da od sopstvenog rada kvalitetno žive, da se opet trguje, da oživimo Luku Beograd, da Beograd kako treba živi na svojim rekama, da se na Savi i Dunavu trguje, da dolaze turisti, da koristimo Savu i Dunav i kao jedan vid gradskog saobraćaja u sve ono drugo što predlažemo. Tako da Beograd bude jedan vibrantni grad koji ima berzu ravno onoj u Varšavi. Da Beograd ne može da živi od bugarskih turista. To je zabluda. To je recept za siromaštvo. Beograd mora da ima nacionalni kargo centar, mora da ima najveću luku u regionu, mora da ima najveću berzu u regionu, mora da se trguje, mora da se radi, moraju pravi investitori da dolaze, Tamara, a ne investitori koji uzmu 120 hektara najskuplje zemlje u gradu, Savskog priobalja, registruju firmu u svom većinskom vlasništvu, Beograd na vodi DOO i ulože 60 miliona evra, a dobiju imovinu koja vredi 1.300.000.000 evra. I šta rade sa tim zemljištem? Jel grade pristaništa za trgovinu? Jel grade pristaništva za kruzere, za turiste? Ne, grade shopping molove. Pa šta će Beogradu više shopping molovi? Da onih 5% koji dobro žive imaju gde da izvedu decu za vikend. Pa tako otprilike. A od čega ćemo da živimo? Kako da zaradimo za shopping molove? Šta se dešava sa Rakovicom koja je imala industrijske gigante? Gde su industrijske zone oko Beograda? Gde je trgovina u Beogradu? Ja sam vam ranije govorio, u Beogradu se pretovarivalo robe više nego u svim jadranskim lukama zajedno. Svi smo dobro živjeli nekad u Beogradu. Govorimo o 80-im godinama i početku 90-ih. Sada postoji 80% ljudi koji su gradska sirotinja ili rade u nekoj vrsti državne službe i nisu srećni. To nije sudbina Beograda. Oni imaju potpuno pogrešnu koncepciju Beograda. Pazite kako oni zamišljaju silazak Beograda na reke. Uzmite od građana 120 hektara, dajte arapskim kvazi investitorima, Beograd je sišao na reke, ima i gore od toga. Izgradite 2 višespratnice, tako da ljudi sa Novog Beograda i Zemuna više ne mogu da vide svoj grad, da ljudi sa Terazija i Starog Grada više ne mogu da vide svoje reke i sve to više nije javno dobro koje radi u interesu građana i dostupno građanima, već privatna svojina nekih arapskih kvazi investitora. Tako oni vide silazak Beograda na reke. To je zaziđivanje Beograda. To je zapravo zid između reka i Beograda. Završavam. Šta je silazak Beograda na reke? Jedno pristanište tamo gde je beton hala, gde dolaze i putnički i turistički brodovi. Jedno lepo pristanište tamo u Zemunu gde je stara kapetanija, da se organizuje i za Beograđane, ali i za turiste, jednodnevni izleti na Frušku goru, da stranci koji dolaze mogu da obiđu u jednom danu naš Zemun, da Luka Beograd ponovo radi, ili da je Beograd otkupi, ili da nađe investitora koji će da se bavi lučkom delatnošću. Ne treba nam više shopping molova. Dajte da prvo zaradimo, pa ćemo lako da idemo u shopping. Trenutno
5% ljudi, maksimum 10, može da ode u šoping opušteno u Beogradu. A šta je sa onih 80-85%? Oni treba da čekaju bugarske turiste koji dolaze da slušaju Acu Lukasa, spavaju jednu noć u Beogradu i to je razvojna vizija Malog i Vesića. Pa dobro. Pa to je uvreda za inteligenciju. Pa svako ima svoje domete, gospodine Jovanoviću. Da vidimo ko nam se javlja. Jel može? Može. Dobro jutro, poštovanje. Moje poštovanje, dobro jutro. Dobro jutro, ko je sa nama? Slobodan iz Beograda. Izvolite, Slobodan. Evo ovako, imam samo jedno pitanje. Svi vi jako lepo pričate, ali pošto se uvek koncentrišete na penzionere kao glavno glasačko telo, normalno i mlade i slobodomne ljude, ja bih vam predložio samo jednu stvar. Da stavite veoma veliku poentu i znak pitanja za vlast da vam da statističke podatke koliko je od 2012. do danas pomrlo penzionera procentualno više u odnosu na prošlu dekadu, a to je jedini razlog od nemaštine i siromaštva. E, znači, ovi prave Hollywood, a Hollywood, gledali ste film Sjaj i beda Hollywooda, oni farbaju mrak u belo. Mrak ne može u belo da se ofarba. I moj je predlog da veoma mnogo posvetite toj stvari, jer naš će, ako ovi ostanu na vlasti za 10 godina, jednostavno nestati. Prijatno. Hvala što ste se javili. Hvala što ste se javili. Ako se ne varam, juče sam baš gledala ženu iz novog udruženja penzionera Srbije koja je dala taj podatak. 28% je povećana smrtnost, 28% penzionera od 2012. godine do danas. Vidite, to naravno nije nikakva tajna. U Beogradu ima oko 400.000 penzionera. Svi oni loše žive. Svi oni loše žive zašto? Zato što su oni pogođeni zakonom, pazite ironiju, o privremenom umanjivanju penzije. To je, kakvo je to privremeno umanjivanje koje traje od 2014. traje i danas 2018. i ne nameravaju da ga ikad ukinu. Tim zakonom su sve penzije osim minimalnih smanjene. 700.000 penzionera u Srbiji je direktno pogođeno. Naravno i oni penzioneri u Beogradu. Oni su u ovom budžetu, nisu ukinuli zakon, ali su neke iznose vratili. Tako da oni koji su imali najmanje penzije sad imaju za koju hiljadu više. Oni koji imaju između 30 i 40 hiljada imaju isti iznos penzija. Ovi preko imaju i dalje manje penzije. Ali pazite, Tamara, manje nego 2012. Uh-huh. godine. Što znači da ako 2012. do 2018. je inflacija u Srbiji bila kumulativno 18%. To znači da su troškovi za naše penzionere porasli 18%. I ako u proseku kažemo da penzioneri sa ovim budžetom u proseku imaju isto koliko 2012. to samo znači da žive za 18% lošije nego kad je došao SNS na vlast. I ja molim naše penzionere da shvate to. Njima je oteto, pa im je jedan deo vraćen i to im je predstavljeno kao poklon. Ali u normalnim državama penzije se usklađuju sa inflacijom i ekonomskim rastom. Mm-hmm. Što znači da je SNS ne samo penzionere uskratio za 700 miliona evra od tog od 2012. već i za 18% plus kakav takav ekonomski rast toga što je trebalo da bude zakonska povišica penzija. Penzioneri su najveća žrtva
uz mlade i srednju klasu ovog režima. I ja zaista apelujem na njih, i meni je majka penzioner, da se osveste i da razumeju da se na njihovoj grbači finansirala novogodišnja rasveta, koncertacije Lukasa, doček za milion i po evra, osvetljenje, vatromet od 200.000 evra. To je sve rađeno na grbači penzionera. Da li oni obećavaju, Tamara, da će usklađivati u budućnosti penzije sa inflacijom? Ne. Apsolutno ne. I pazite, ima i gore od toga. Gospodin Dragan Đilas je za najsiromašnije penzionere. Njih ima oko 100.000 u Beogradu. Uveo jednokratnu naknadu od 20.000 dinara godišnje. Možemo je zvati 13. penzija. Pazite šta su Siniša Mali i Goran Vesić uradili. 2014. su ukinuli to. Da li je moguće da je tim ljudima smetalo 13. penzija za ljude koji primaju između 15.000 i 20.000 u jednom preskupom Beogradu? Da li je to je njihova politika prema penzionerima? Ja apelujem i na Vesića i na Malog da kažu ljudima, jeste, ukinuli smo vam 13. penziju. Mi smatramo da vi ne zaslužujete više od 15.000 dinara mesečno. To je njihov program za Beograd. Pustite me balerina, glumaca, doktora. Neće oni sprovoditi politiku u Beogradu. Pa ko to neće, da kaže, gospodine Ivanović, Vesić, kad njih Vučić zastupa? Neće, a pazite, neće Vesić da operiše u Tiršovoj, a doktor da određuje penzije. Biće, nažalost, obrnuto. I bit će isto kao što je bilo 2014. Ukidanje svih socijalnih mera. Zašto? Da bi njihove firmice, Keep Light, njihovi ljudi koji ih podržavaju, pevači, da bi oni u decembru milione i milione trošili. Postoji li neki način da se reguliše saobraćaj u Beogradu? Naravno da postoji. I to je veliki problem isto da grad profunkcioniše, da se u njemu normalno živi i radi. I po tom pitanju ova vlast naravno nije ništa uradila. Šta mi moramo da uradimo, Tamara? Prvo, da bi smanjili gužve, moramo da uradimo, zapravo završimo kapitalan projekat. To je obilaznica. Drugo, moramo uvesti i to momentalno gradsku železnicu da je organizujemo koja radi u interesu i putnika i robe u Beogradu. Mi uz male modifikacije, revitalizaciju pruga koje već postoje u Beogradu, produženje Mladenovac, Pančevo, aerodrom, centar grada i dalje na istok, možemo od Beovoza napraviti gradsku železnicu. I to možemo uraditi u jako kratkom roku. Međutim, trajno rešenje za Beograd jeste metro. I nemojte da nam Vesić i Mali pričaju o nekim tunelima ispod ovog amfiteatra, ispod ovog brda, ispod Rakovice, ispod Čukaričke padine. To su stotine miliona evra koji su oteti od poreskih obveznika koji ne mogu da trajno reše problem. Trajno može da reši problem u Beogradu samo nezavinski šinski sistem, odmah gradska železnica, a za nekoliko godina kada profunkcioniše i prva linija metroa, kombinacija metroa i gradske železnice u jednom jedinstvenom i tarifnom i saobraćajnom sistemu. To je jedino rešenje za Beograd. Nemojte da nas lažu i pazite, nemojte, juče sam slušao po službenoj dužnosti nastup predsednika SNS-a koji je došao da priča o atentatu na Olivera Ivanovića. Naravno, pričao je o SNS listi za Beograd, što je u najmanju ruku neprikladno, i pljuvao je lidere opozicije kao da su oni krivi što on ne ume da vodi državu i što se dešavaju već politička ubistva u Srbiji. I on je iznao interesantnu stvar. On je podržao izgradnju metroa, mada ja mislim da je on pokazao da ne ume ni šoping
mol, ni dve zgrade da napravi, ni socijalne stanove ne ume da napravi. On je obećavao tu famoznu kulu. Pazite, kula, shopping kula u Beogradu na vodi, simbol Beograda. Pored hrama Svetog Save, pored pobednika Meštrovića. Pa da li su oni normalni? I pazite, obećavao je završenu tu kulu do marta 2017. godine. I oni hoće da naprave metro. Investiciju od više miliona evra. Pa oni jedan shopping mall ne umeju da završi. Pazite, ima i gore od toga. On kaže prva linija metroa će ići od Makiškog polja. Apelujem na naše građane da razumeju. Ne samo da u Makiškom polju nema nikog. I da ta linija je nerentabilna i da bi dovela do bankrotstva Beograda. Ima i gora stvar. Makiško polje je mesto gde su vodoizvorišta Beograda. Dobro. Odakle Beograd dobija čistu vodu? Makiško i Surčinsko polje. Oni hoće da najveću investiciju buše u Makiškom polju gde su podzemne vode od kojih Beograd dobija pijaću vodu. Opet ponavljam, ne razumem tu njihovu fascinaciju bušenjem i podzemljem. Ali ako se radi metro, a mora da se radi, treba to raditi tamo gde su osnovne gradske celine. Znači, idealno aerodrom, Zemun, Novi Beograd, centar, Ugrinovač. Kao u svim svetskim metropolama. Naravno, uz kombinaciju gradske železnice sever, jug, zapad, istok. To nije neka nauka, projekti već postoje. Čak je i finansiranje obezbeđeno sporazumom sa francuskom vladom, koji je 2011. potpisao upravo gospodin Vuk Jeremić. Ali, obećavati nešto, kopati nešto što će dovesti do bankrotstva, što kreće od nigde i ne vodi nigde i pritom ugrožava vodoizvorišta, to je van pameti. Verujte da se ta emisija, da ima titl i da ljudi iz sveta gledaju, oni bi se krstili levom i desno. I pitali bi se što ovi ljudi upropaštavaju sopstveni grad i budućnost sopstvenog grada. Kad su stvari jednostavne. Mi smo jedina metropola koja nema metro. Nemojte izmišljati toplu vodu. Nemojte vi crtati, molim vas, metro tako da opravdate kroz metro vaš centralni projekat Beograd na vodi. Beograd na vodi je otimačina ključnog zemljišta od Beograđana. To je građenje više spratnica na močvarnom zemljištu. Da li se iko od njih pitao što se to zove bara Venecije? Što se tamo nije... Hoće da izmeste... Pazite ovo. Hoće da izmeste glavnu železničku stanicu iz Savskog amfiteatra. Zašto? Pa u svim prestonicama glavna stanica je u gradskom jezgru. Šta oni imaju protiv toga da putnici, ljudi iz Srbije i turisti dolaze u centar grada? Pa gde će da dolaze? U Makiško polje. Naravno, plus oni ne znaju da ta glavna železnička stanica diže cenu Beograda na vodi, šta god da od njega bude na kraju. I pazite, oni za glavnu železničku stanicu označavaju prokop. Otvore ga, dan nakon toga shvate da prokop ne može da primi teretne i autovozove. Pa to je za test inteligencije. Ali ako čak ni to nisu znali, mogli su da vide da nema stanice u Prokopu. Oni nemaju putnički terminal tamo. Ne daj Bože da neko čeka voz i da padne kiša. Tako oni zamišljaju infrastrukturu i razvoj grada. To je van svake pameti. Dobar dan, poštovanje. Hvala što ste čekali, ako ste čekali. Dobar dan. Dobar dan. Ajde, pokušamo još jednom sa dobar dan. Ako vas nema, da mi nastavimo dalje. Ne, otišao gledalac, da. Dobro, budite malo strpljivi obzirom na to da nekako uvek čekamo da dobijemo pravi odgovor na pitanja koje postavljamo. Gospodine Ivanoviću, nije nam ostalo još mnogo vremena. Evo, na samom kraju našeg razgovora neki opšti plan, mada ćemo se viđati. Stavljamo zapetu na ovaj razgovor pa ćemo nastaviti dalje da predstavljamo vaš program za Beograd. Krećemo u kampanju svaki dan
da građanima Beograda pokažemo da naš grad ima veliku budućnost, ima velike potencijale, da Beograđani mogu lepo i pristojno živeti taman koliko ljudi u jednoj Budimpešti i da ljudi van Beograda mogu da se okoriste o jedan ekonomski trgovinski motor koji je Beograd. Obećavamo ljudima kapitalne investicije od prečišćavanja otpadnih voda, završavanja kanalizacije, priključivanja individualnih ložišta na toplovod, sve ono što je konsolidacija grada. Nama ne treba neko neplansko širenje. I ono što je sad teritorija grada, veliki deo toga nema elementarne uslove za život. Nema kanalizaciju, nema pijaću vodu, nema centralno grejanje. Dajte da tu veliku površinu sredimo, da pokrenemo ekonomiju u gradu, da uradimo neke elementarne stvari kao što je prečišćavanje voda, kao što je revitalizacija reka, kao što je pokretanje gradske ekonomije i da zaista za nekoliko godina imamo grad koji će biti centar i poslovni i turistički i kulturni našeg regiona. I da čitava Srbija doživi jednu renesansu, jer ovo kako sada ide, verujte mi, svako ko može otići. I ja apelujem na građane, sad pre svega Beograda, da ako im se i ne sviđa naš program, neka izađu i neka glasaju. Jako je bitno da onih 90% koji loše žive izađu i glasaju. Ima tu još nekih opozicionih koalicija. Samo neka glasaju. Status quo je katastrofa za Beograd i samo ih molim da se i oni bore za sobstvenu budućnost i budućnost svoje dece. Da, slušala sam vas, gospodine Jovanoviću, pažljivo kada ste pričali o penzionerima i nekako stičem utisak i žao mi je što je tako, da oni, da njima nema ko da razjasni ovo što ste vi sada objasnili u ovoj emisiji. Da nema ko da im na jednom onako plastičnom primjeru objasni šta se njima dogodilo, ko im je šta oteo i kako i... Pazite, mi ćemo biti na terenu svaki dan. Imamo jednu veliku tribinu u četvrtak, upravo o položaju penzionera u Beogradu. Nadam se da ćete moći da ispratite taj događaj. Trudit ćemo se da dođemo do svih ljudi. I to je naša misija u ovoj kampanji, jer smo sigurni i da je broj nezadovoljnih i da je broj onih koji su, ajde da kažemo, opoziciono nastrojeni u većini. A mi ćemo doći do njih. To je naš posao i niko od nas nema pravo da spava u narednih mjeseci i po dana, a tek ne sme niko da spava ako, odnosno kada, budemo u situaciji da vršimo vlast u Beogradu. Da, moram da vas pitam, obzirom na to da svakog gosta pitam ono što je vezano za slučaj, a to je da je naša Balkan televizija od 1. januara skinuta sa KDS-a, s tim ste upoznati. Naravno. Kako komentarišete taj potez Mire Petrović koja je očigledno postupila tako prema nečijem naređenju? To je vrlo evidentno, da je ovo politička odluka. Ja sam to komentarisao. Sramno je da partijski kadrovi vode velike sisteme, vode jednu poštu. U ovom slučaju partijski kadrovi, oni koji su upropastili penzionere, a navodno su PUP stranka penzionera. I to je jedna poruka građanima. Opet vraćam se na ono što sam rekao. Građanima se uskraćuje izbor. Ili tako što ih ekonomski ucenite, ili tako što je jedinu televiziju koja je uz N1, koja je otvorena za različita mišljenja, uskraćujete građanima. Čega se boje? Zašto ne žele da čuju da postoji rešenje za pijaću vodu, za zaštitu od poplava, za ekonomiju grada, za javni prevoz? Zašto se plaše da neko kaže gradsko stambeno, parking servis, infostan, pljačkaju građane? Pa to ja govorim u interesu građana. Pa zato se i plaši. I govorim samo istinu. Znači, oni ne rade u interesu građana. Ako vas pokušavaju da ućutkaju. Ali onda to ide na njihovu dušu. I to treba svi da znaju. Uskraćuju televiziju, ne zaslužuju glas građana Beograda. Da, pa nije malo 70.000 ljudi koliko nas je gledalo da odjednom postane onako skrajnuto i da bude uskraćeno za čuju. Da nemaju pravo, Tamara, nikom da uskrate, ovo je 21. vek.
građani imaju pravo na potpunu i punu informaciju i na slobodan izbor. Tako demokratija funkcioniše. Demokratija ne funkcioniše tako što odete na privatnu televiziju, pljujete lidere iz opozicije 3 sata, crtate i mete i ne kažete na kraju ko je ubio Olivera Ivanovića. Hvala, gospodine Ivanoviću. Hvala. Poštovani gledalci, narednih nekoliko minuta gledamo najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Ostanite uz program naše Balkan televizije uz emisiju Uz jutarnju kafu.